Pozdrav ljudi, sa vama je Piške, Boston Gaming, ljudi. Bio sam počeo igrati Minecraft, ali puno mi je štekalo. Moram pomijeniti stvarno komp. Znači ljudi, trebam prvo početi Tagario igrat, ali znači to je već nemoguće i to misija zato li to je na internetu, a meni internet šteka. Sad ćemo napraviti malu pauzu. I ljudi, evo nas, vraćamo se s pauze, znači igrat ćemo malo zato što šteka previše. Znači, bože, znači vidimo Marvel, šta ima, bože, znači nismo još ništa pokupili od ovih malih, znači previše mi šteka, malo ću snimat, neću dugo. Moram učiti. Znači, idemo ljudi, jedno odgraj, pa evo ovu ćemo odgraj, evo ga Boston Gaming, nemoj čovjeka budali pa daj Bosnu. Znači, vidite koliko još sekaj sami, ali malo ćemo igrat, barem nešto da snimimo od igrica. Ipak ne možemo tako, malo barem nešto minuta, barem da skupimo 50, ne 50, to je previše, ja. I to je previše. Evo, ko ćemo tu, pisaš treba, C. Jel C? Nije, dobro. Ma hajde. Brat moj, možemo početi igrat. No ti bož. Ajmo sad, nemoj da nas sama pojedu. Ga 15 smo skupili ipak je tu. Bože, evo ovaj trul, treba njega požderat. Tu je, hop. Uj, puj do džečba. Sparta nas pojela. Jara moj, ko mene je. Mene jedu mali ljudi. Veliki ljude, ja malo. Znači, bož. Znači, čopa. Znači, sad ćemo biti ubičasti. Bit ćemo ubičasti. Znači, evo ga Jumbo. Jumbo, Peter. A nemoj steka da me odmah poždari, pa ovo nije normalno. Bože, šta je ovo, ba? Xbox država. Da, ja 17, ma sam 13 bio, što bi se rekao na utakmici, pol minuti, 17 sekundi. Nemoj tako vid ovog cije, saka me clal, kako se već kaže. Ba nisam išao, na mene već čubla. Ma ljudi, znate, hop, vidimo se sljedeći.